Nakon uspešnih aplikacija i odobravanja projekata od strane Evropske komisije, institucije u Srbiji često se suočavaju sa teškoćama u realizaciji projekata za koje su konkurisale. Najčešći razlog su zahtevne administrativne procedure i finansijski aspekti koji mogu da dovedu do nemogućnosti povlačenja sredstava i obustavljanja projekata. Kako bi se prevazišli ovi problemi, resorna ministarstva uz podršku Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju u celoj Srbiji organizuju radionice na kojima pružaju stručnu savetodavnu pomoć učesnicima projekata. Prva takva radionica održana je u Kragujevcu. Kao i u svim zemljama koje učestvuju u ovim projektima, da naravno kada krene implementacija projekata postoje razni problemi što se tiče znači finansijskih izveštaja, administracije i to. I GIZ je upravo prepoznao tu problematiku, pa je novembru 2012. godine u Beogradu organizovao jednu radionicu na ovu temu gde smo imali neverovatan odziv, znači preko 130 učesnika i upravo iz tog razloga smo sada rešili, videli u stvari da je potreba zaista velika i rešili da u regionu, prvo nam je mesto Kragujevac, organizujemo iste ovakve radionice na istu temu implementacije FPSM i CIPRO-e. Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u Srbiji je finansirala i sprovela veliki broj projekata za unapređenje domaće nauke i privrede. Nakon uspešnog okončanja takozvanog SAS programa, u pripremi je SATUM program usmeren na unapređenje znanja.